Moje veliko zadovoljstvo, sa mnom je gospodin poručnik Vojislav Perović, učesnik rata iz onih slavnih dana kada smo mali, ali opet dovoljno veliki bili da stanemo na crtu najjačima i kada se ginulo za čast i za slobodu. Sad, dodaću još nešto, usuđujem se da se plašim da su došla vremena kada nisam siguran da bismo postupili kao pre 22 godine. Gospodine poručniče, hvala vam puno što ste došli i hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da popričate sa nama. Hvala na prijemu i blagodarim na svemu. Kažite mi, ja moram da spitam, kako ste se opredelili za vojnu školu? Je li to neka tradicija? Pa, uglavnom jeste od tradicije počelo. A onda, kada je došao moment da se opredelim posle osnovne škole, onda je to ona već ljubav bila velika, vojnu gimnaziju, vojnu akademiju. I naravno, završio sam 93. kad je bila najveća onda, da kažem, oluja, rasturanja zemlje, Jugoslavije, i počeo sam da radim. Gde vam je bilo prvo mesto službovanja? Već je tada rat počeo uveliko? Da. Pa prvo jeste bilo meni na još veće zadovoljstvo ljubav u gardijskoj brigadi, koja je tad onda sa još dve jedinice sačinila korpus specijalnih jedinica. I moja želja se ostvarila da uđem u jednu od tih jedinica koja bila i slovila za junačku, jer je imala već bitke iza sebe, imala je dobre starešine, imala je dobre primere junaštva kod svih tih ljudi i radilo se dobro, časno i pošteno, hvala Bogu. Kažite mi, u to vreme, to je, znači, već uveliko ratovi neki su bili iza nas, neki su tada trajali, kako je raspoloženje među oficirima bilo? Da li je bilo onog čuvenog jedinstva, da li je bilo, kako da kažem, da li su se ponosili time što su oficiri ili je kao danas malo? Pa, interesantno je da duh njihov nije klonuo. Jeste krenulo teško u materijalnom smislu njih i njihovih porodica, ali su nadahnuti bili da počelo je oživljavanje neke istorije, nekada, što kažu, zabranjena, sad već dozvoljeno nošenje simbola, pevanje pesama, spominjanje citata Vojvoda. I onda su ljudi se kroz to nadahnjivali da kroz druženje, kroz obuku, to prenose i mlađima. Da su ti onda vojnici koji su zvali za odsluže vojni rok i čudili se, kaže, kako jedan put u vojsci spominje i Vojvoda Mišić i Vojvoda Putnik i Vojović i Šturm i tako dalje. A naravno, bilo je i Čiča Draža pominjati. I onda kad su slušali pesmu od oficira na nekim malim susretima, onda su još više se oduševljavali, kaže, moguće da posle 50-60 godina dođe do takvog nadahnuća u pesmama. I onda, naravno, nama je to prijalo da se upamte pesme, da se uvek pevaju i da se duh jača. Kažite mi, to je trajalo jedno vreme. Da. Do kada ste ostali ovde u Beogradu, u Gardijskoj? Do 97. I onda? Odatle onda odem u prekomandu u Suboticu, a onda posle nepunih godina dana iz Subotice odem na Sveto Kosovo i Metohiju. Tačnije 2. januara 1999. stupio sam na tlo Svete zemlje, tačnije u grad Mitrovica Kosovska. Kažite mi, kažete Svete zemlje, vi ste znali u tom trenutku, već 98. su počele određene borbe na Kosovu, koje su čarke i tako dalje. Kakav je osjećaj bio tada? Znali ste djecu ratu, to sad više nije bilo... Bilo je za mene neočekivano i divno. Jel, bio sam na obuci te grupe vojnika, tri partije otprilike su bile 98. pošto je tad bila situacija pred početak bombardovanja i najavljivano bombardovanje,
i svu tu vojsku koju smo obučavali po ubrzanom sistemu obuke. Najteže mi je bilo kad si morao odvesti u Prištinu i predati tamo drugim komandirima, jer volio sam da ja ostanem s njima. Međutim, naravno, naređenje je bilo posle primopredaje ljudstva da se vraćamo nazad. I najžalostnije mi je što sam posle kad se vratio slušao od nekih starešina kako su bili dole, kako nije to, nisu prošli dobro. Ja kažem, kako možete pričati kad tamo naša vojska dolazi, kad naši vojnici dolaze, služe časno i pošteno. Nije to baš taj deo priče, ali, međutim, kad sam dobio poziv, tačno je bio 1. januar, ja sam onda došao u komandu i to je bilo ono rečeno na telefonu da se javimo, a u komandu nam onda kaže usmeno šta je naređenje. Ja sam se obradovao, ja sam skočio i rekao komandantu, mogu li da vas izljubim, ja sam srećan što idem dole. Oni sam gledao odmah, pomislio da sam poludio, sve strane. Ali uglavnom, ja sam srećan bio, rekao napokon da idem dole da upoznam teritoriju, nisam nikad bio. A drugo, da doprinesem ako mogu nečemu. I onda je on naravno se sa mnom izgrlio, vojnika pozvao da popijemo kafu i rakiju. Ja sam ga zamolio da odem do sestre i zeta na jedno dva sata, on mi je rekao moši četiri, jel dođi do tog nekog vremena, i to sam sve ispoštovao. Uveče smo krenuli, došli smo, što kažu, prevozom do Kosova i Metohije i kažemo 2. januara stupam na dužnost i tu počinje sve ostalo. Šta vam je sestra rekla kad ste rekli idem na Kosovo? Kako sestra, su vaši uopšte reagovali? Sestra mila draga, ona je mučena odmah i zaplakala. Zet, koji nije još došao, bio tad sa posla, kad je došao, onda je video da je ona plakala i ja kažem njemu, bodri mi sestru i grli je. Ona ima mene jednog i ja nju jednu, ali Bog nas i spoji i ne da, i Bog daje junaku i hrabrost i zaštitu, tako da nemoj da je žalostiš, raduje, i ja idem da opravdam za ono što sam se školovao. Shvatio je zet, dobri, shvatio je i naravno dao je snage, ulio snage da ona bude čvršća. Naravno, majka moja nije ni znala, ja moje majici nisam mogu ni da kažem, ona je još emotivnija bila. Ona je tek saznala kad sam otišao na Kosovo da sam ja došao dole, i onda je ona pisala i pismo, i posle se ja javio telefonom posle par dana, imali smo veze normalno, da je ona onda, sine moj, ako nešto misliš, rekao, majko, o tome neću da pričam, tu sam gde treba da budem, tu sam među dobrom braćom, tu sam među dobrim vojnicima, tu sam gde treba da budem. Tako je taj bio deo početka, da kažem. Kakav je osjećaj? Došli ste, znači to je 2. januar, već je onako zima, zna se šta se sprema, uveliko se šuška da se ove ale i ove zmije nebeske smještaju, da se ove spremaju da nas napadnu. Kakav je osjećaj bio kad ste došli prvi put dole na Kosovsku Mitrovicu? Pa na Kosovo kad se dođe, to je i poseban i sveobuhvatno lep osjećaj. Ali zašto kažem poseban? Kad se prvo uđe, vidite neku dubinu, mrak, neku beskrajnost. A posle toga osvane. Znači, to je prvi osjećaj. Ja kažem, u koju sam teritoriju ušao, ne znam. A kad dođe među braćom, onda se, da kažem, sve osvetli. Jer smo na jednom mestu, jednom cilju. Ja kad sam došao dole, došao sam odmah u tu jedinicu, i to tačnije mesto u Učitrnu, odmah kod Mitrovice. U toj kasarni bilo je sila vojske i policije. U toj mojoj jedinici, divizionu koji sam primljen i došao u tu bateriju, naravno, kako Bog uredi, sretnem kolegu koga 2,5-3 godine nisam video. Prva reč je bila njegova, brat Pero, šta smo Bogu zgrešili da se ja i ti ovde nađemo. Rekao, Bog nas spoji da nas niko ne razvoji. Dobro, izgrlimo se i sednemo i kavu popijemo. I on kaže, Pero, ti si sa mnom ovde, sad ste upoznati sa vojskom, i tako bi. On vojsku je postrojio, upoznali smo se svi. I ubrzo, da kažem, ti dani su krenuli sa ozbiljnom obukom, nastavilo se dalje.
Međutim, prvo iskušenje nam je bilo drugog dana Božića, 8. januara. Tu smo imali zadatak odmah da idemo na repetitor, taj čuveni naš gore iza Mitrovice, gde je naša vojska držala prenos veza, i na tom putu gde je bio sneg i led, desilo se da se bov okrenuo i prevrnuo i sleteo s puta na nekih 50 metara i letio niz taj deo padine. Hvala Bogu, ljudi su ostali živi, zdravi, ugruvali se i po neku posekotinu na glavi imali. Ostalo, sve je prošlo u redu. Bov je izvučen posle, da kažem, ljudi su pregledani i dokazano da im nije ništa. I to je prvo iskušenje neko koje smo mi, ono što kažu, u pamet, u glavu, strpljeni, spašeni. Opet smo obavili taj zadatak dalje, kolona je nastavila, došli smo sa vodom i hranom do jedinice koja je bila na tom repetitoru, i ti ljudi, gde je bio jedan čuveni kapetan Aleksić koji je tu rukovodio, i njegovi ljudi stvarno su herojski to i čuvali, branili, odbranili, mada je taj repetitor odmah drugi dan bombardovanja bio gađan raketama i prepolovljen. Samo njegovom dobrom odlukom tog istog kapetana, kad sve to sad pričam, je na vreme ljude izdvojio iz tog objekta na ivice rovova, tako da je to bombardovanje samo repetitora, su svi ostali živi i zdravi. Ništa, što kažu, nije se desilo nikome, a mi smo opet taj da je momena drugog dana Božića, 8. januara, vratili se dole u početni neki položaj da se vratio, međutim, tad se desio nezgodan slučaj, tad su desilo se zarobljavanje ljudi. Tad su neki momenti od vojne policije koji su pogrešili put, otišli u selo Šiptarsko i bi ostali zarobljeni s vojskom. E, onda se samo raspletilo klupko, onda smo mi ostali u toj zoni gde smo došli. Nismo se više vraćali u kasarnu, počeli smo da se raspoređujemo po terenu, a onda je došla i drugi deo jedinica vojske i oklopne i policije i veliki broj ljudi koji su čekali na naređenje da idemo da ih izvlačimo. Pošto je bila zima, brzo je i došao mrak, to je već oko 4 popodne, već je pao mrak. I onda je došao do sastanka, komandant je došao, predstavio situaciju i na kraju je rekao da do daljnjeg ne pomeramo se, ostajemo na položajima i čekamo naredbu za dalje. Međutim, ta noć i sutradan, kad smo sve ostali to na položajima i sačekali da se novo naređenje izda, onda su rekli da su pregovori početi i da je na državnom vrhu dobili su, što kažu, odmah informaciju gde je vojska, gde su zarobljeni, javili se preko satelitskih veza, drž ne daj, i onda smo čekali da ih oslobode. Ti čuveni OEPS-i i ostali, kako su tekli pregovori. I posle dva nepuna, trećeg dana ujutru, mi smo se onda vratili u kasarnu. To je već, znači, prošlo 10. na 11. januar, i od tad se počinje konačno po naređenju formirati grupa, prvo nazvana Klizači, a ubrzo Džokeri. Ja moram da se pitam, šta se desilo sa tom vojskom? Jesu oslobođeni, svi su izašli živi, zdravi ili... Jeste. Bogu hvala da su svi se vratili i da su ostali živi i zdravi. Malo poraženi, zašto kažem malo poraženi, jer oni kad su došli u to selo, hteli su da se bore, da iskoče iz puha, i to me duša vola kad sam slušao te vojnike, da su govorili, hteli smo da iskočimo, se borimo, pa makar i poginuli. Starešina je rekao, ne, predajte se. Ko zna, ne možemo biti generali nikada u tom znanju, nego kažemo taj srećan to odlučio i to je to. Ali vojnici su ovo svedočili. I hvala Bogu da su se vratili živ zdravi svojim majkama i očevima. To je važnije od svega. Sad ja moram da vas pitam, evo slušamo, pa da li je taj oficir odlučio dobro ili loše? Je pogrešio ili je bio pravo? Pa taj
stariji vodnik je u pitanju. Koliko sam čuo, on je 14 godina radio u Kosovskoj Mitrovici. Za 14 godina kao pripadnik vojne policije da pogreši skretanje puta, to je na njegovu dušu. A vojnici su bili dobri, časni, obučeni i odani da su bili spremni da uđu u borbu. Pa, po mome viđenju, pre bi krenuo u borbu kad me ljudstvo podržava, a on je sad usud na sebe uzeo pa je rekao predajte se. Da li su mogli da prežive, to niko ne zna, da li su mogli da se vrate, to niko ne zna, ali eto, to je, dve su dileme bile, na jedno je ostalo da se predaju, na kraju krajeva bolje je što su se vratili kući, da se onda saberu utisci nego da su ili ranjeni ili poginuli bili, tako dalje. Ja nisam slovio nikada se treba predati, nisam to nikada ni pomislio, ne pričao ljudima. Samim tim sam imao podršku mojih boraca da se u svakom zadatku izdrži do kraja, što kažu, doći, izdržati i vratiti se, velika čast. Spomenuli ste Džokera. Tako je. Kako dolazi do stvaranja Džokera? Pa, Džokeri su pod komandantom brigadom prvo formirani pod nazivom klizače. Zašto klizače? Zato što se ovaj bov isklizao. Pa je nastalo malo i smeha, međutim, po trećem, četvrtom danu te brze obuke i zabiranja vojnika, moj poručnik Kuzmanović, ja i dva pomoćnika vodnika, Solunac i Stanišić, su po grupama vojnika već četvrti dan krenuli smo na teren. U jedan kamion su bukvalno svi stali i krenuli smo prema Srbici, Klini, znači to je od Vučitrna pa tamo, pa smo tu boravili prvo krštenje, borbeno, jer su Šiptari se mahom vraćali u ta sela, a to nisu mirni bili Šiptari, to su bili teroristi, i počeli su da u Vučitrn ulaze kroz ta sela. I onda smo mi ka tim selima krenuli da ih opet udaljujemo malo, a onda smo imali i na drugom pravcu, prema Bajgori toj, takozvanoj, tu smo isto imali čišćenje terena, jer su oni na tom terenu sa nekih tačaka gađali raskrsnicu koja je nama služila za na toj raskrsnici da se dođe, prođe, iskrene i popne prema repetitoru. I to smo morali da očistimo taj deo terena po planinama, pa smo imali onda susret i sa njima koji su krenuli noću, da kažem, po tim planinama da nam prilaze, pa smo, hvala Bogu, imali podršku jedne Prage, gde smo onda ujutru kad smo videli smo da je Praga moćno oružje i da može da pomogne kad treba i da odbije napad terorista. I tako da kažem, od te dve zone tu smo do početka bombardovanja na svaki 7-8 dana boravka terena imali smo 2 dana, 3 pauze. Odmah, što kažu, pri pauzi, ajmo imamo posao da završimo, pa opet ostanemo. I tako je. I tako smo i zatekli se 24. marta, kada je počeo bombardovanje na terenu. Mi smo bili u kasarni. Kažite mi, sad malo to, neki su od mojih pređašnjih sagovornika objašnjavali da Džokeri su zapravo skupljeni od vojnika koji su došli ne sa namenom da budu, tako kažemo, neka posebna jedinica, nego... Tako je. Pa istina je da je komandant, pukovnik Živanović došao tog 11. januara da formiramo grupu, ja i Kuzmanović. Prva reč je bilo, vi ste oficiri iz korpusa specijalna jedinica i vi znate kako treba da se formira ljudstvo i da grupa izvrši zadatak. Naravno, prihvatili smo i bukvalno je bilo zadatak na izvršenje sad i odmah. Što kažu, popili smo kafu sa komandantom i krenuli u našu prvu jedinicu, a iz te jedinice vojnike koji su dobrovoljno pristali,
Onda smo pitali komandire baterija da oni pitaju još kod svojih vojnika šta je namera i ko će se prijaviti. Tako da smo formirali grupu 99% naših vojnika i još je bilo nekih desetak iz drugih baterija. I ta prva osnovna jedinica i prvog zadatka je odmah kristalisala momke koji su stvarno bili ostali i njih dvoje da je odatle mi stupilo da je reklo ne smiju dalje. I ti vojnici su iz dana u dan postajali ozbiljni borci, a ja sam ih posle nazvao mojim anđelima zato što kroz čeličenje, izvršavanje tih zadataka su uvek jedno iskustvo imali novo, a pogotovo noć koju prenoće na terenu i noć koju stražare i noć koju četvoro očiju moraju otvoriti da bi sačuvali mesto i sebe i svoje drugove. E, to im je bilo sazrevanje preko noći mnogostruko i taj život koji su od početka do kraja proveli, to im je jedno sazrevanje da nikad više u životu neće imati takvu priliku niti ko da im u toj prilici može pričati da oni sami da objasne ljudima šta je značilo svaki dan i noć da provode na prostoru Kosova i Metohije u ratnim dejstvima. Rat je proglašen ili rat je se desio 24. marta, a oni su pre toga izbili u ratu. Oslobađajući teritorije ili čišćeći teren od novopridušljivih terorista. Kako su od jedne obične jedinice, zapravo oni su, većina njih su bili vozači, ako sam dobro shvatio, su bili na... Bovu. Da, na Bovu. Kako se od jedne obične, da kažemo, prosječne jedinice pravi specijalna? I to u kratkom vremenskom roku? Pa to je pouka predaka. Mi u vojnim školama učimo. Mi u vojnim školama smo stvarno to i savlađivali. Međutim, na direktnom terenu ili na situaciji neposrednoj, ti ljudi isto su od slavnih predaka. I njima treba neko koji im podstakne tu želju i sećanje posle toga da i u slavu tih predaka i u slavu Boga smo tu predodređeni da boravimo i da izvršavamo zadatke. Ti momci iz početka nisu bili ni svesni da idu u prevod. Znali su da ne idemo bovojima, idemo pešice. Znači, koristili smo kamion da bi iz kasarne otišli prema nekoj tački, jer dakle idemo pešice. I onda su videli šta znači razvrstavanje po grupama. Bile su četiri grupe. Svakoj grupu vodio starešina. Znači, nije niko drugi nek starešina. E, to mnogo znači kad je starešina na grupu od 5 do 10 vojnika. Kroz to se, znači, još veća simbioza napravi među ljudima i to znanje što se prenosi, direkt se prenosi. I naravno da oni vas gledaju kao u ikon. Sve što vi radite, oni to ponavljaju. Sve što vide, oni to još više dopunjuju. Sve što vide da vi idete, oni još više za vama kreću. Vaš juriš prate tik iza leđa. Ja sam uvek govorio, nikad nisam u životu imao veća i čvršća leđa nego kad sam bio s mojim borcima, jer su bili tik do mene i iza mene. Ja nikad nisam se osetio da mi nešto nedostaje kad su oni uvek tu bili da kažu, evo, tu smo, idemo gde treba. Ja kažem, to je trenutak ispita i života. Sad ja moram da vas pitam, te 99. godine imamo jednu čuvenu jedinicu ovde iz Beograda koja nije mogla da opstane na Kosovu. I oni su 3 dana bili, 4 i vratili se nazad. Imamo još slavnije neke specijalne jedinice koje isto tako su podbacile, čak i bežale sa linije fronta, sada ih ne spomenjamo. Znaju oni koje se radi, tako je. General Delić mi je pričao, eto, neki koji mi je ovde u Beogradu ili negde muče vojnike, maltretiraju zbog jednog dugmeta i nešto postrojavaju, tamo su pobegli, a opet su neke specijalnici. Kako vi objašnjavate to da je običan vojnik, eto što vi kažete, vozači ili odjednom su postali momci koji su ostajali i što ono kažu, postajali na strašnom mestu do kraja, a neki obučavani specijalci jednostavno nisu izdržali. Pa,
sama činjenica da od komandira postoji prva tačka da se pokrene ka tim ljudima dobra namera. A koja je dobra namera? Znači, što ste malo pre rekli, kadar stići, uteći na strašnom mestu postojati. Slavni vojvoda Živojin Mišić je to izrekao. Svi su oni nadahnuti tim epom. Svi su oni u čauri koja čeka da se otvori. Mlad vojnik je najveći borac i najjači borac. I u anale svetih ratnika se, ja kažem, mora upisati. Taj vojnik je izdržao najveće muke. Taj vojnik je prošao, plakao i raj ga sleduje. Taj vojnik je trajao, istrajao i najtežu je reč izrekao na kraju, kad su silazili iz košara, kona smenja. Taj mladi vojnik je to rekao, tada već iskusni ratnik. Teško je to onda bilo izdržati i objasniti vojniku, moramo se izvući po naređenju. Kako naređenje kad smo do sad sve izdržali? Ti specijalci njima na dušu. Dok je bio mir, najbolju opremu, najbolje dnevnice, najbolju hranu, lepe zani i paunovi. Kad je trebalo, gaće u mokro, a onda kaže, ne može, ovde je zima, ovde je hladno, ovde nema dotura ovoga, nema dotura onoga. Moji vojnici su gledali strašnu scenu, kad mnogi koji su preodređeni i spremljeni za to, ne smeju da izađu ili napuštaju. Ja sam im objašnjavao, neka ih, braćo, neka ih, pustite ih. Nikog na silu ne treba zadržavati, nikog ne treba na silu terati. Oni su imali priliku da se pokažu, nisu. Mi smo ovde, izdržimo. Kad se sretnemo s njima, pričat ćemo, ali o ovome ne moramo ništa, jer ste videli ko su i šta su. Znači, teško objasniti da se neko toliko prikrivo ili neko toliko, da kažem, bio dvoličan, da glumi nekoga, specijalca, a to govorimo uopšte liku specijalca koji je trebao biti nadasve prvi odan heroj, da bude niko i ništa i pobegulja. I to sve slovi i u njihovom starešinskom kadru, koji su trebali da ih vode, koji su trebali da ih potkrepe. I ako ima nekih labilnih momenata, i ako ima nekih momenata koji su u strahu ili momenata koji su jednostavno neodlučni, međutim, i tu se odbacilo. I tu je bilo ono, ne znamo ne kako ćemo, šta ćemo. Mogu reći da je bilo i časnih primjera kod tih istih ljudi, ali su i oni sveli u probrane, da kažem. Ti koji su od njihovih jedinica uspeli da opstanu, da izvrše zadatak, a nisu svi, da kažem. A svi su držani i gajeni da takvi budu. Kod ovih mojih anđela ili redovnih vojnika, oni su preneli nešto što se zove dobar glas. Među ostalim vojnicima, jedinicama koji su bili iz oklopnih jedinica, artiljerijskih jedinica, iz pozadine, iz veze, oni su čuli kako oni idu u akciju i kako prolaze i završavaju i vraćaju se. Onda se dobila jedna neočekivana kontra dobra pomoć da se ti vojnici dobrovoljno javljali da idu na košare i da popune praznine i jedinice kako bi oni bili gore sa svim tim njihovim drugima koji su to pričali i prihvate komandu drugih starešina koji su sad tu i oni su postajali, da kažem, dobri vojnici i hrabri vojnici. Eto, toliko o tim mladim vojnicima koji su mnogo struko više širili dobar glas i dobru motivaciju od ovih drugih. Ja bih samo eto da još jednom podvučemo da apsolutno kad pričamo o tim specijalnim jedinicama nisu sve bile. Da. Bilo je tu mnogo junaka, mnogo onih koji su herojski držali liniju i koji su herojski rešavali svoje zadatke, ali eto spomenuli smo da je bilo među njima slučajeva koji su zaista tako bili sramotni i brukali tu jedinicu i brukali čast tako srpske vojske generalno. Moje pitanje je to bilo samo u tom, jer mi je to uvijek bilo fascinantno, radeći sve ove priče i kasnije sa šireći malo saznanja i ne samo od vas, nego i od drugih ljudi, da zapravo
kako je to moj prvi gost rekao, ono što onaj običan vojni geđa može, ne može nijedan specijalac. Tako je. Tako. Major Gligić, evo, pozdravljamo ga ovom prilikom ako gleda. Pozdravljamo, tako je. Kažite mi, vi ste sada 24. mart, kreću napadi, dobro, u tom trenutku još uvek nema nekih sukoba, da kažemo, kopnenih, jel tako, oni kreću nešto kasnije. Kako se pripremate? Vi ste bili na terenu, već ste sad pomalo i iskusni, da tako kažem, i već ste orijentisani. Taj period me zanima od prvog do od početka rata do prvog sukoba. Tako je. Pa 24. marta počelo je bombardovanje, čak smo bili na toj planini Bajgori gde smo gledali, gde su naši hrabri piloti se borili noću, pogotovo kad su leteli sa NATO avionima u Jurnjavi, to je kratko par sekundi, ono, prelete. Međutim, videli smo i to pogađanje tog repetitora, kako je pogođen, bili smo na planini tada. Ali šta smo imali u zadataka 25. i 26. čak? Morali smo disperziju tehnike, sredstava da izvršimo iz naše kasarne po drugim lokalitetima i magazinima da ne bi došlo do uništenja toga svega. I to smo toku noći i danu, neprekidno 24 sata kamionima vozili, premeštali i već negde 26. tako nešto, 27. smo krenuli kolonom, cela brigada ka Peći. A 125. brigada jeste brigada koja je pokrivala dva mesta, i Mitrovicu i Peć. Tako da smo u dosali deo brigade, priključio se tamo tom delu jedinice. I konkretno mi smo iz Peći tu noć, kako smo došli, spavali na tom terenu, odmah drugi dan došli u Dečane, a iz Dečana po terenu se onda razvili. I tako dolazimo u metohijski deo naše teritorije. I nismo mnogo, da kažem, bili mirni, avioni jesu po nebu šarali, mi smo počeli da radimo položaje za protivoklopnu grupu sa našim bovom i ultovima i drugim inženjerskim mašinama. Čak smo imali prvo iskustvo na terenu kad smo izašli da pravimo te osnovne položaje, pa naredne, pa pomoćne, pa lažne. Jedan put smo imali problem da smo se zaglavili u močvarnom području. Bov koji je trebalo da napravi jedan deo otiska tu da se napravi onda ultom rov, onda smo morali da izvlačimo bov, to je trajalo nekih pola sata i više, odjedan put se pojavili avioni u nebu. Mi smo se prekrstili, gledali, ma 2-3 sekunde i rekli, ajmo nastavljamo dalje što pre da izvlačimo, a ako nas gađaju, gađaju. I to pilot je prvi, ovaj drugi avion za njima, kako je vodio to, išao, pa se povratio, rekao, ovaj nešto nas gleda mnogo. I bukvalno smo gledali da nosimo, ako možemo i na ruke bova, ali nije moglo. Međutim, on je napravio još jedan krug sa tim njegovim pomoćnikom i op, i nestao je, rekao, evo, ovo je Božja odluka, video nas, pozdravio nas i otišao je, rekao. Bili smo mu ko na dlanu. I kad smo izvukli posle pola sata bov, vratili smo se u jedinicu, sabirali smo utiske da smo preživeli prvi deo naleta aviona. I to je bilo već nekih 27. i 8. mart. Mi smo tu tih dana nekoliko do 9. aprila redovno izlazili na teren i uređivali ta mesta. Međutim, taj dan 9. april, veliki petak, nismo nigde izlazili, ćutali smo. Kad je noć krenula, po pola noći, negde u ponoć, je krenuo taj čuveni napad. Odjedan put nas je sve probudilo, mi smo bili u selo nekih 3-4 km od planine, ali sve se čulo, videli smo planinu. Orilo, gorilo, pucnjava, nenormalna. Ništa nismo mogli da znamo, niko ništa nije mogao da javi dok nije svanulo. Trajalo je non stop, znači svanuća.
kad je svanulo, mi smo bili spremni tu da čekamo šta je, kako je, mi zovemo komandu, oni kaže ništa ne znaju, neki napad, to je nešto čudo, ne znamo šta je, napad na gore, na Košarama. Iskreno govoreći, nismo ni znali teritoriju tačno kuda granica ide, jer smo bili dole, nismo nikad ni bili na graničnom delu. 10. kad je svanulo i kad smo taj dan obavljali svoj deo zadatka sa našom vojskom tu u okviru naše baze i sela gde smo bili, popodne oko 5, 17, da kažem časa, 5 sati popodne, došao je komandant pukovnik Živanović i odmah je rekao, možemo li da uđemo ovde u kuću, ušli smo u kuću i ja i Kuzmanović, samo smo čuli od njega, Joker je, možete da se spremite da u 22 krenemo. Rekao, gospodin Pukovniče, naređenje izvršenje. Tako je bilo, mi smo vojsku pripremili, u 22.00 bili smo u vozilu, gospodin Pukovnik je naišao njegovim vozilom i krenuli smo i došli u Junik, iz Junika u Jasiće i odatle se iskrcali i primili smo direktno naređenje da stupamo na teren i da idemo da oslobađamo i deo tog puta ka bazi i bazu da ponovo vratimo u naše ruke i da izbijemo što dalje možemo do granice koja je tu. Dobili smo vodiča, jednog vodnika graničara i krenuli smo, negde je bilo 23 časa, u ponoć, mrkli mrak. Čuli smo da su neke grupe levo i desno od nas isto krenule i to je noć bila prva noć i najteža noć penjanja. Nekih 13 do 14 sati smo se penjali. Na razmak od 1400-1500 metara velikog uspona gde smo gazili u sneg do pojasa i gde smo imali reljef neprikladan i gde smo došli u situaciju da smo morali na svaki sat i nešto vremena da pauzu napravimo, da se saberemo, da vidimo gde je ko. Kad je svanulo, već smo mogli da vidimo, pa malo ubrzamo. I u negde u podne, oko 12 sati, 11, već smo došli do baze, ovaj vodnik nam je pokazao bazu, mi smo bazu opkolili, krenuli da je čistimo, tu se povukli, da kažem, teroristi, tu smo brzo zaposlili posle te baze položaj i u bazi onda smo videli prvoga heroja, otadžbine koji je poginuo na branjenju tog graničnog dela gde je bio vojnik koga nismo tad znali po imenu, samo smo čuli da se zove nadimkom Šumar, a ime mu je Dragan. Posle smo to čuli, posle par godina za njegovo ime. On je bio na mitraljezu, klonuo kao da je zaspao. Došli smo, čak smo došli da ga mrdamo, ako je zaspao, da ga vidimo, a on je već bio skamenjen. Tad sam prvi skinuo beretku, onda sva vojska je skinula beretku. Ja sam ga poljubio, rekao sam, braće, on je heroj, ne mi. On je ostao da brani otadžbinu na oruđu. Svi su ga borci i poljubili. Tad sam jedino znao molitvu Oče naš. I kad smo to očitali, onda smo ga pažljivo krenuli na leđa, onako skamenjenoga i položili na čatorsko krilo i rekao sam, zamolio sam braću i vodnika Stanišića, molim vas, snesite ga do dole, pažljivo, kao najsvetiji teret što možete nositi. Oni su se namučili, trebalo im je negde isto 10-12 sati da spuste se dole s njim, a bukvalno su, kad su mi pričali, pošto se vratili posle, znači 24 sata ukupno im je trajalo da se vrate, padali su s njim, ali nisu dali da ispadne iz šacovog krila i da im ode iz ruku, kaže, krenu niz brdo i onaj sneg kako im je pod nogama i krenu, oni kaže, svi na njega i oni s njim klizaju. Ja sam im stvarno izgrlio iz ljubio, rekao, Bog vas čuo kad ste tako saneli brata heroja. I naravno, mi smo tu ostali puna 3 dana i 4. dan na toj poziciji, pomogli smo četi koja je s desne strane nama prišla da očistimo deo toga prilaza granice. Tu je kapetan Krajinović Znamir vodio tu grupu i prva linija što je uspostavljena,
a drugi deo sa leve strane, tu nisu mogli siđemo do Karaule, to je već nemoguća bila misija. Dobili smo četvrtog dana zamenu i to je bio već, to je već bio 14. Da, 14. mi smo onda polako se spustili, ušli u vozilo, onda smo zatekli kamion koji je vozio 4 pripadnika u poginula na zadatku, isto to, tih dana s nama zajedno sa leve strane su išli 72. specijalna, 4 su bila heroja, isto snajperom pogođeni, a onda smo posle toga kad smo se vraćali prema selu naišli na ambulantu, tu smo zatekli našeg isto kapetana ranjenoga i njega onda, što kažu, videli, napokon vratili se u svoje selo s vojskom i što se tiče toga, svi smo se vratili živi i zdravi, niko povređen i napravili prvu pauzu. To je bio prvo krštenje na košarama naše. Kažete mi, sad ako, da se malo podsjetimo, ako može, spomenuli ste Šumara. Šumar je poginuo braneći ostupnicu, je li tako, ako se ja dobro sećam te priče? Tako je, tako je, tako je. Svojim momcima, sabraći koji su stupali, on je ostao i svesno se žrtvovao za... Najsvesnije, tako je, tako je. Kažete mi, to je, da kažemo, prvi odlazak. Koliko ste još do kraja rata puta se penjali na košari? Pa, mi smo još jednom kao grupa džokeri, negde 19. na 20. Tad smo 3 dana otišli gore, bili na položaju i posle 21. sva 4 komandira, Kuzmanović, ja, Stanišić i Solunac, po naređenju do kraja rata smo razdvojeni, znači raspoređeni kao razdvojeni komandiri drugih grupa, drugih vojnika koji sa delom naših vojnika uđu u sastav. I onda smo išli da na delu položaja koji je bio potreban da se čuva, koji je zauzet, da kažem, i koja linija se drži, da tu se ostane od 4 do 7 dana. I tako smo sva četvorica napravili po 2 kruga u tom stažiranju na terenu, da kažem, kako bih rekao, čuvanju terena. I tu smo vodili druge grupe vojnika gde se desilo, da kažem, da su ti vojnici dobrovoljno prvo i osnovno došli da budu na položaju. I to je ono što sam malo pre pričao. Čuli su od naših vojnika kako se ide i kako se izvršava časno i slavno zadatak i kako niko ne razmišlja hoće li ga neko izvući, sačuvati ili spasiti, jer svi drugovi jedan za drugoga žive. I tako su i ti vojnici časno obavili zadatak, iako je bilo slučajeva da i njihovi komandiri nisu smeli voditi. Naravno, ako sam išta mogao, bar sam govorio tim istim vojnicima, ne zamerite, ne sudite i nemojte kriviti vaše komandire, nisu bili spremni, nisu mogli, nisu smeli. Vi ste to uradili u ime i vaše i vaših svih drugova. Bili ste, videli ste, trajali ste, preživili ste, vratili ste se. Neka ostane to svima nama za nauk, a prvo i osnovno, jer sam govorio, strah jeste pozitivan, ako znaš da rukovodiš se sa strahom i da te pokreće da razmišljaš kako bi se sačuvao na tom terenu. A iznad svega je Bog koji nas čuvao. I to su shvatili, da u tom paklu, gde su videli kad se popnu, nema im pomoći. I se može ni jedna jedinica brzo popeti, niti artiljerija smela da pomaže zbog aviona. Mi smo tu i nema nikog drugog osim nas i Bog iznad nas. Taj neprijatelj je bio lukav, taj neprijatelj je bio prepreden, taj neprijatelj je bio nadasve nikakav, jer taj neprijatelj dokazao se od 90. godine da večito su srpski položaj napadani na naše svete dane. I to se zna, kad se povuče crta od 90-99. uvek nisu nas štedili na tim danima. Tako je ovo nama bio, da se upamti od Velikog petka,
pa posle toga nastavak borbe, da su tad napali, nije ništa sve to bilo. I taj neprijatelj pogotovo, što su naši borci videli noću nas je napadao, prilazili su položaju, otvarali vatru, morali smo da uzvratimo, morali smo da biramo oruđa, sa koje strane će predat dejstvuju da ne bi otkrili celu liniju, pa nas gađali minobacačima, pa nas gađali protivavionskim topovima, pa svim avioni neprijateljski bili u pomoć, ali im je zalud bilo sve, jer su oni na nepravdu išli, oni su išli na golu mladost koja je bila jača i od njih. Kažite mi, sad ja moram da vas pitam nešto, iako nije u kontinuitetu ove priče. Vi po godinama trebalo bi već sada ste pukovnik. Kako ste ostali poručnik? Pa ne, bolje što sam ostao poručnik, onda sam mlad vičito. Onda sam zamrznut. Kad me kloniraju ponovo, onda ću opet možda biti kapetana, zato dotle sam poručnik. Pa ne, ja sam 2001. lekarskom komisijom proglašen u invalidsku penziju. Tako da sam onda odatle počeo da živim penzionerskim načinom života. Čim nisam dobio viši, a moji svi klasici, čak imam i generala pojedini, što me raduje, znači svojim radom i zalaganjem, su to dobili, čak ima i ratnika među njima koji su časno se borili, ali oni su sad ostarili, ja sam ostao mlad, tako da se to razlikujemo. I moji borci su ostali borci, tako da smo mi u tom domenu ostali uvek u mladosti. Činjenica da sam ja u 28. godini ostao zamrznut, on je u 20. i 19. i 18. tako da je to sve u skladu. Nije mi žao, jer početak mog penzionisanja je bio najteži. Zaplakao sam, jer nisam mogao da shvatim da ja sa 29 godina, nepuni 30, odlazim u penziju. Jednostavno rečeno, na komisiji svi su stali i gledali mene što plačem. Ustao je doktor Jovanović, načelnik komisije, i zagrljao mi, rekao je: što plačeš? Moja reč je bila: zar se vojska tako lako odriče od mene, da ja ne vredim ničemu više, da ja ne mogu da doprinesem ma bilo čemu više. I on mi je rekao, doslovce kaže: mnogo puta sam imao ovde slučajeva, ali nikog ko ti da ovako plačeš, ali znam ovako, 3 godine će ti proći najteže sada, i posle 3 godine onda će sve proći. Ako kod tebe to ne prođe, dođi kod mene, ja još neću ići u penziju, ja ću te i vratiti u službu, ali razmisli ovo što sam ti rekao, istina je, 3 godine su mi bile najteže, gde sam, ne znajući da sam u penziji, da to je moje neko stanje, ja sam, uvek kad me neko pitao gde si sada, onda sam lagao, idem na školu stranih jezika, idem na neko doškolovanje, idem u neke emisije, jednostavno sam teško preboleo prve 3 godine da sam ja u invalidskoj penziji. Međutim, Bog me pogledao, ženio sam se, počeo sam dobijati decu, i onda sam usmerio snagu da podižem i 2 ćerke i sina, i polako sa ženom da ih učimo i hodati, voziti biciklo, i te dane najlepše, eto, od malih nogu sa njima sam provodio, tako da eto, prebrodio sam. Kada bi bilo najteže? Ima li neki datum, osim tog 9. kada je krenulo, kada je, da tako kažem, kada mi je bilo gore, kad ste se preispitivali, kada ste mislili neće se ovo dobro završiti ili šta god? Pa najteže. Bilo je težak trenutak 23. na 24. april, kad sam dobio zadatak da vodim grupu od 250 ljudi. I to sam dobio epitet komandant
od dva ešalona po 125 ljudi. Ja sam rekao, pa ja kao poručnik, to bi trebalo da vodi neki od viših činova, ali nije bitno, dobio sam zadatak. I bukvalno, bili smo organizovani od više sastava jedinica. Ja kao komandant trebao sam ići u tom drugom ešalonu kad nastupamo iz reona ka polaznoj tački i od polazne tačke, da kažem, taj prvi ešalon nastupa prvi gore do položaja, a ja posle dva sata zbog dejstva avijacije se morao to uraditi i prebacivanjima da se ispoštuju načela neka maskiranja u toku pokreta. I kad sam nastupio sa delom drugog ešalona, jer moj ešalon drugi je išao iz tri sastava, ja kad sam nastupio, došao sam na taj reon gore, gde se vozilo moglo do, da nas vozilo doveze i tu sam vozilo sklonio u neku šumu. Bilo je tu još nekih vojnika iz nekih sastava, tu su čekali. Međutim, dva sata pre mene na planinu je nastupio taj prvi ešalon i taj ešalon, nažalost, doživio je debakl. Oni su nastupili gore, neprijatelj ih je uočio. Svi su redom dobili težak udarac minobacački i snajperski. Svi su se povukli. Ja sam s mojom grupom mojih vojnika i delom iz diviziona još njih 15-ak došao i kad smo čuli gore tu pucnjevu, nakon sat vremena smo videli jedan napad panike ljudi koji se povlače i samo viku bešte, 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 poginu se, ima mrtvih, ima mrtvih. Ja sam mojim borcima samo rekao sedite, zapalite cigaru i proće ovo sad. Kao lavina, išla i prošla. Jedinice, ove dve koje su išle u mom delu ešalona, one su tad u tom momentu nastupale i kao na filmu. Oni vide ove koji su bežali s planine i kako vide, oni se okreću i beže. I samo ta dva vodnika koji su vodile te dve grupe dolaze do mene i pitaju me šta da radimo. Rekao, ništa ne treba da radite, idite za svojim ljudima, saberite ih i vratite ih u bazu. I podnesite izveštaj da su samovoljno napustili ili odstupili od naređenja. Ja sam svedok da ste vi ovde došli do mene kao starešina, niste mogli da izustavite. I naravno, oni su momci primili znanje, otišli su. I ja sam onda jedan veliki, veliki životni test imao pred mojim ljudima. Znači, mnogo puta smo pričali, ali sad smo morali u dve sekunde. Podigao sam ih, formirali smo stroj, i pitao sam ih, ovde na ovoj tački, ko sme da krene, a ko ne sme slobodno nego stupi. Kako su prošli ovi ljudi, mi ne znamo kako ćemo gore proći. Ko će se vratiti, ko neće, to ne znamo. Bog zna. Jedan je samo borac stupio. Rekao sam, ili idemo na izvršenje, idemo. Na desno, na razmak u kolonu po jedan za mnom. Išli smo, još je trebalo neki 3 sata da se popnemo do položaja. U tom kretanju naiđem na dvojicu starešina izvrsnih, jednog starijeg vodnika koji je posle nekih 2 nedelje u drugom jednom delu borbe poginuo tad i jednog potporučnika. Svi su oni bili iz tog dela jedinice koji su ostali gore, a nisu pobegli i oni se priključe sa mnom. I činjenica, kad smo se popeli gore, onda sam naišao na dva minobacača i vodnika koji rukovodi sa 4 vojnika, koji je izašao i rekao je, a izašao je onako, ko što, kaže, samo Bog uredi, izašao je i plače. I kaže, mene su svi napustili, svi su pobegli. Rekao, dođi, dođi da te zagrli poručnik. Došli smo mi, ne brini, mogu imati pomoć od tebe. Odmah se on sabro i rekao, ima, samo mi govori na Motorola, evo Motorola, šifru,
ja ću odmah otvorati vatru, dogovoreno. Ja sam onda, kad sam sabrao sve ljude, to je bilo oko 48 ljudi od 250 koji su trebali gore izaći. Glavna zamisao naredbe je bila da 125 ljudi bude 24 sata na položaju, a 125 ljudi na rezervno. I tako na 24 sata se vrši zamena. U realnom stanju koje se sad priča je 48 ljudi su bili neprekidno 7 dana i 7 noći na položaju. Na krvavim delovima uniforme od bluze i vetrovke i prsluka. Nisu ukopani, nisu imali ni ala da bi se ukopali, a svi ljudi koji su tu bili na tom položaju bili su na zemlji. Kod bukve sa strane leve ili desne. Znači velika šuma bukova. S tim, na tom položaju koji se vrši na nekih 200 metara širine, bilo je minsko polje u slovo P napravljeno, po dubini fronta u nekoliko polja, a sa strane u dva do tri reda. Tako da smo bili zaštićeni minskim poljem koji smo morali da čuvamo ako ne pretrgane u proboj. A ujedno držimo položaj koji se nalazi na samoj granici. Isto tako da sam s ljudima zauzeo položaj, obišao sam ih i rekao sam odavde nema pomeranja. I naravno odmah smo dobili napad minobacača. Bogu hvala, promašili su nas. 7 dana i 7 noći su kao po direktivi ujutru i uveče gađali minobacačima. Ujutru između 8 i 9 i uveče, da kažem, između 5 i 6. A između toga su snajperima i ono avioni što su išli nisu nas mogli vidjeti, jer smo bili u šumi. Gađali su negde malo dalje od nas. S tim borcima, kad sam ih i obišao i utvrdili smo svako gde se ko nalazi od 2 do 3 borca na jednom delu tačke, da je bukva oko bukve, onda sam rekao, nema obilaska, nema kretanja tu gde smo. Ako treba da se negde ode za nuždu, imati iza leđa taj deo tu, nema mnogo odlaska i povlačenja. Ako ima nekih problema, recite, tu sam, štedite hranu, štedite vodu, nemamo dotura ničega, municiju pogotovo da štedimo. U nekoliko navrata sam zvao moga dobrog vodnika minobacača da on opali neke hice kada je trebalo. Noću su nam napadali položaj, hteli da razminiraju. Morali smo noću da svaki put izaberem neko od oruđa koje će sa leve i desne strane, da ne bi nikad utvrdili liniju kolika je i koliko je možda ima ljudi. E, onda je bio 7. dan, 1. maj. Pre podnevno minobacačko napadanje, kažem da su do tih 6 dana prvih uvek ili malo prebace ili malo podbace, ali taj 7. dan su pogodili liniju, kako se kaže, po pravilu rasporeda linije. 58 mina minobacačkih je palo, 10 nije eksplodiralo, a 48 jeste. 10 je ostalo na zemlji i videlo se i nije se diralo na kraju. Tada je mene pogodila mina, bio sam u teškoj kontuziji, bio sam jedno vreme proglašen da sam mrtav. Moj dobri borac Dragan Milošević me privio sebi, video je krv da teče iz glave, da... I posle nekog vremena sam počeo se vraćati u život, da li to trajalo 20-25 minuta, ne znam tačno. Kad sam se vratio, posle više od pola sata da mogu oči otvoriti da vidim, onda sam polako se sanirao, on mi je pomogao da previjem malo ranu, dezinfikujem. Imao sam gelere po telu, sve je to dobro prošlo. Ostatke mine sam video pored mene što je pala. Onda sam posle jedno 40 minuta se sabrao, obišao sam celu liniju i onda sam grlio sve jednog borca. Video sam gde su mine padale, da ih niko nije ni dotakao.
nevidljivom silom su bili obavijeni sve grupe, da je mina koja padala, ta dejstva mina jednostavno su samo pored njih prošle. Samo ono, op, vode nestane. I došao sam do jednog borca koji je sam bio pored bukve i vidim da me gleda se dečki naslonjeno u bukvu, a vidim desno od njega koren bukve koji je rascepljen žestoko i pitan ga: borac moj dobri, jel si ti ovo napravio? Kaže: nisam ja, nego Geler. Kako Geler? I on mi pokaže rukom, ja se okrenem i vidim da je rep samo ostao od mirobacačke mine. A kako je bilo? I on mi priča, kaže: napad kad je počeo, ja sam, kaže, spustio glavu i pušku pored mene. Ali kad sam čuo da ste vi poginuli, ja sam iskopao i pokaže mi prste, sve nokte od zemlje imao, i pokaže mi tu malu rupu koju iskopao, ja sam tu zabio glavu kao noj. Kad sam spustio glavu, onda je mina pala i pokaže mi potiljak. Komplet je bio šišan po potiljku od mina. I ta mina je probila koren. Taj Geler je pobio preko glave njegovi koren. Ja sam ga onda zagrlio, stegao, rekao: ti si Božiji i ničiji. Nije te mogao neprijatelj ubiti. Slavi sve što se tiče ovo sada tvoje, što si ostao živ kao i ja. Prošao sam do kraja, vratio se, to je sedmi dan bio popodne, opet minobacački napad je nastavljen, ali su prebacili. Osmi dan posle minobacačkog napada ponovno ga su podbacili, došla je zamena i onda smo polako se izmenili sa tom drugom jedinicom, vratili se do minobacača, od minobacača pozdravio utak i Bogu hvala, svi se živi zdravi vratili. Kakav je taj osjećaj bio? Znate da se povlačite, niste niste ustupili, ali... Kraj je tužan, ne ponosan. Sam deo objašnjenja da se neko bavio završetkom i pregovorom, a da nije konsultovao ni jednog od komandanata naših ratnih, od tih pet brigada koji su bile na prostoru Kosova i Metohije, to je vrlo meni bilo ne čudno, nego jednostavno nedozvoljeno. Nego su drugi ljudi, nebitno koje naređenje da izvršavaju, nisu smeli za postave ove ratne komandante koji su svojim ljudima izgarali, trpeli od vazdušnih napada do kopnenih. I posle svega toga neko kaže kao da je završeno veselje, ajmo kući. E, to nije tako. Ali mogu reći da je i neprijatelj bio srećan kad smo se mi povlačili. Na Košarama oni su kao saznali, ali ne ono u potpunosti i ubeđenosti da su znali da se povlačimo, ali kad su videli da se mi povlačimo, oni su ustali goloruk, bez oružja, i počeo da mašu. Ja kažem, eto, i neprijatelj se udostojio da nas ovo pozdravi. A onda kad smo sišli dole, onda još tužnije je bilo. Vidimo, ceo KFOR zauzeo jednu traku od Đakovice do Dečana, samo je ostala jedna strana puta da saobraćaj teče. I šta zateknem? Ma nisam krenuo od Junika prema Dečanima, izašao na put i vidim tu kolonu, ali zaista uplašenih NATO-vaca, koji su samo mahali rukama i pozdravljali te autobuse koji su išli s Košara. I naiđem na kamion sa tablicama podgoričkim. Kradu stoku. Naša braća u vilajetu tuge, muke, našli se da bataju stoku po poljani i stavili kamion na sred puta, da se ne može proći. Ja sam s mojim borcem izašao, sklonio sam taj kamion i nastavili smo put, i onda smo, niko nije mogao biti ravnodušan da kaže, je li ovo moguće da ovakav jad se javi
na završetku rata da neko koristi priliku i da krade tuđu i moju. Eto. Ne treba veće zlo niko da čini do mi sami sebi, eto, to da kažem. I vratili smo se u Dečane sa autobusom, s vojnicima. Kad sam izašao, svima sam zahvaljivo na njihovoj časti i hrabrosti. A oni su me mnogo voleli i to nikad neće zaboraviti. I kad su otišli svojim jedinicama, tu je stajao neki major Englez i neki kapetan Italijan. Ja sam s nemačkim učarom prišao. Malo su se uštuknuli kad su vidjeli psa, je rekao, ne bojte se, ne bojte se. Rekao, ovo je Abdul. I imao sam neku ružu koju sam ubrao pupoljak i onda sam predao tom majoru Englezu ružu i rekao sam, na ovoj rampi ja i ti se ponovo trebamo naći da mi vratiš ružu. Ti znaš šta sam ti rekao, iako sad gledaš me bledo. On se nemušto zahvalio, poklonio onako za ružu, ali ja sam se okrenuo, nisam mogao više da pričam, teško mi je bilo, jednostavno povlačim se na najnečasniji, da kažem, deo priče, ne kao pobednik, ne kao neko ko kaže ne svojom voljom se izvlačim, eto. To bi bila neka storija onoga ko nije brino kako će svojom vojskom da završi rat, nego jadan narod, to je najvažnije, jadan narod kad je vidio nas da se povlačimo, oni su mislili da će bar deo nas ostati tu, ako ne svi deo, e, oni su gledali u vojsku. Oni su onda navrat na nos sedali u vozilo i krenuli za nama. To je tuga bila onda. Ja kažem, pa de mi ne ostao smo bar po kasarama, po nekim delovima zgrada, da kažemo, osnovni kontingent vojske ostaje i tako dalje. Ne. Tako da mi je žao tog jada naroda koji je onda morao, i to je najteže od Prizrena, kada je krenuo zbeg preko Đakovice, Dečana i Peći, onda je to trebalo sačekati i sa njima zajedno ispratiti do majke Srbije da se spase ljudi.